Ik eet er een notaak. Koji fail. Napunit ću ju s jastucima da izgleda bolje. Ana, Louis Vuitton, we can travel back. Napunila sam ju jastucima. Kaže se u kutiji sva jadna zgužvala. Evo sad znamo što stane nju, dva jastuka. Sad stvarno izgleda malo ko stjuardesa. Dolazi i sa remenom, tako da može ići na rame. Puno praktičnija za put. Ovo je veličina 45. Ovo je još malo veća 50 i još veća 55. Ja sam uzela ovu zato što sam htjela da mi stane u svaku zrakoplovnu kompaniju gore sa mnom u prtljagu. To se tiče boje, ja sam izabrala ovu klasičnu sa crnim obrubom jer je jako elegantna, crna, manje se prlja. Čak su mi napravili ugravirane inicijale. To se tiče cijene, košta 1800 eura, a vi mi pišete da li je to dobra investicija ili ne, kako se vama čini, da li bi uzeli ovo i naravno da li ćemo raditi, šta stane